Te nakon ovoga lepom raspoloženju i neobaveznim temama, hobi. Jedan od predsednikovih hobija je i nisu Kinezi, nego kinjenje. Obično voli da kinji svoje potčinjene, znamo da voli da kinji novinari koji mu se ne dopadaju, ali otišao je prošle godine i korak dalje i počeo da kinji i svoje. Kategorija Pravda za Gocu. Pravda za Gocu. Sto, znate gde je Mauricius, Gordana? A kome to postavljate pitanje? Pitam vas, znate gde je Mauricius? Gde? Što je sad, gde je važno? Što je to važno sad? Pa zato što znam da ne znate. Dobro, dobro. Vi ne znate i nije ni važno. Da li ste vi saglasni sa mišljenjem poznavaoca tehnika demonstracija koji kažu da oni žele da isprovociraju i policiju i narod? Ali nastavite, slušam vas. Pa dobro, da sad... Pa ne mogu da nastavim. Tiče se navijanja, odnosno skandiranja navijača protiv vas i kaže da se Srbija, da Srbija se ne može umiriti. Šta su vikali? Nemojte da krijete, kažete narodu. Meni to nije nimalo neprijatno kada slušam, objasnit ću vam i zašto. Pa jel moram baš to, mislim... Kažete narodu, ako ste me već pitali, kažete narodu što... Da ne kaže narod da je cenzura i da ne sme da se čuje to što su vikali, kažete. Govorili su Vučiću pederu, ja se izvinjavam, ali znate šta je interesantno? Nisu samo govorili, već vikali. Vikali. Ja ne znam, Jelena, šta tačno osjećam dok ovo gledam. Jedan deo mene bi viknuo normalno na nasilnika, zapretio mu da prestane da mobinguje Gocu, zaštitio bih ja. Opet, drugi deo mene, malo mu je neprijatno, ne bi da se mešam, jer mi deluje ovo kao da je sporazumno, kao da je dogovor između ovog teroriste i žrtve. Možda čak imaju i neki safe word, tipa Goca vikne lustracija, ovaj prekine da je davi. Kako tebi ovo deluje? Meni je ovo jedan, onaj predvidivi roleplay, dosta je dosadno više to da se gleda. Jasno nam je kako to izgleda. Ja sam, međutim, sigurna da Goca Uzelac neće uzviknuti lustracija. Lustracija! Kako govori Denda, izdržat će jako i do samog kraja, je li tako? Tako da, ne bi se nešto preterano, kako ti kažem, mešala je u taj odnos. Deluje mi da je to udobno i na obostrano zadovoljstvo. Deluje da je udobno, iako je u koži i nekih bi to nazvali Sado Mazo. 2022. godinu nazvali smo godina promene, pa sad kako ko shvati, može i čarape ponekad da se promene, može i patike da se kupe nove. Evo vidimo, Jelena ima novu obućinu, ako to kamera možda snimi. Može recimo mural umesto Mladića, može lepo Karadžić na zid, svašta je promena. Ali uzimo recimo teoretski promeni se vlast. Da li kolege novinari koji služe ovoj vlasti u tom trenutku počinju da nude svoje usluge novoj vlasti? Kako ti vidiš tu eventualnu tranziciju? Ja mislim da mi imamo već iskustvo, sećamo se i ti ja kako ta tranzicija je nekad izgledala. Znamo ko će prvi pisati otvoreno pismo, ko ih ljubi. Možemo da ga improvizujemo, možemo probamo da ga pišemo. Kako to izgleda kad Željko nakon pada vlasti piše dragi Điki, oprosti. Verovao sam da će moj naučno-istraživački rad konačno doći do Vojske Srbije. Kako će to dobro zvučati kada spikeri sa Pinka budu čitali? Kad budu čitali, tako je. Ali znaš šta je sad moj problem ovde? Mi imamo toliko 50 nijansi sive informative, da ja više ne znam ko bi tu gde u stvari trebalo da preleti. Ali da će biti tih pokušaja, bit će sigurno. Jedno mi je, dok sam još davno radila na RTS-u, jedna mlađa koleginica rekla, kad sam, nešto sam se ja tamo bunila, pa mi ona rekla, ne, bit će vreme kad će RTS da se opredeli. A ja sam tad mislila da je ona mnogo mlada da bi bila tako mudra, a ona je zapravo samo na vreme naučena. Eto, tako da bit će toga. Interesantno da gledamo, izvini, kesu. Jedva čekam.